Dobra saradnja Kikinde i Temišvara u Rumuniji rezultirala je sajmom zapošljavanja na kojem se 20 poslodavaca iz susedne zemlje predstavilo Kikinđanima. Rumunsko tržište veoma je željno radne snage, pa nezaposleni u tome vide svoju šansu. Male su mogućnosti, pošto strani jezik ne poznaje svako. Znači, 90% treba se poznaje jezik, da bi radio kao konobar ili šta bilo već. Ne bi napuštao zemlju ako nije nešto vredno ili ako nema nekih baš nekih potreba, a ovde još uvek može da se pronađe neki posao koji iole može da se od tog preživi. Rumunski poslodavci traže veliki broj različitih zanimanja od autoelektričara, automehaničara, građevinskih, industrijskih, kao i veliki broj ugostiteljskih radnika. Prosečna plata koju naši radnici mogu da očekuju je oko 340 evra uz ostale prinadležnosti. Prvenstveno mi tražimo ovde za početak 30 radnika iz Srbije. Taj broj može samo da se povećava u budućnosti. Mesečno imamo potrebu za otprilike 100 radnika. Radnici su na određeno vreme. S tim što se prvenstveno traže radnici iz domena i sa znanjem tehnike, znači iz tehničkih struka. Velika prednost za rad u bilo kojoj zemlji Evropske unije jeste poznavanje stranih jezika. Zato je neophodna što skorija intervencija nadležnih. Sledeće što sledi jeste obuka za 60 nezaposlenih lica za rumunski jezik, gde bi trebalo da steknu neku komparativnu prednost prilikom zapošljavanja da li u Rumuniji, da li kod poslodavaca koji su kod nas otvorili pogone, a došli su iz Rumunije. Nosilac projekta saradnje Kikinde i Temišvara vrednog 170.000 evra, finansiranog preko IPA programa, je regionalna privredna komora Kikinda u saradnji sa komorom Županije Timiš iz Temišvara i gradskom upravom Kikinda, dok je za organizovanje sajma bila zadužena filijala Nacionalne službe za zapošljavanje.